Kaleidoskop događaja i sećanja jedne beogradske ulice. Obični ljudi, mi kao junaci priča koje ljubav ili strast iz korena menjaju. Svaka ljubav ima svoj put, svaka veza svoje uspone i padove, a svaka ulica u prestonici krije tajne svojih stanovnika. Voleti u Beogradu, knjiga o poljupcima i pogledima, osmesima i raskidima i još mnogim malim i velikim tajnama Beograda. Gošća gradskog programa, autorka knjige, glumica Iva Štrljić. Čuli ste delić predstavljanja knjige koja će nekako, dakle, na svečani način biti predočena Beogradu, beograđanima u ponedeljak u 20 časova. O detaljima promocije, o gostima, o ljudima koji su podržali i podržavaju rad Ive Štrljić, dakle, čućemo upravo od nje. Dobrodošla. Hvala na pozivu. Pripreme u toku. Pročitali smo neka lepa imena, jel, su podržala ovo veče i podržaće. Hajde da nabrojimo, dakle, tvoje drage prijatelje i ljude koji su uz tebe i kako će biti koncept. Pa, da, ja kada sam razmišljala o tome koga bih mogla da pozovem da govori na mojoj promociji, onda sam im imala tako raznolike neke ideje koje su se usmeravale isključivo na sam koncept. I onda sam u jednom trenutku se probudila i rekla ništa nije toliko važno kao što je važno pozvati ljude za koje znaš da te vole. I neka ljubav bude koncept. Ljubav je, kao i jeste knjiga o ljubavi. Da. Da. I ja sam odlučila da pozovem Lidiju Vukićević, koju znam još od malena kada je ona sa mojim tatom igrala u mnogim filmovima. Još od Bolji života, jel? Bolji život, da. Tako da će govoriti Lidija Vukićević, obavezno Dragan Vujić Vujke, koji je, pošto je ovo knjiga o Beogradu, gde ja pratim 30 beogradskih ljubavnih priča kroz 30 beogradskih ulica, a mi svi znamo da je Vujke neko ko piše najlepše ljubavne pesme na svetu, ja to tako volim da kažem, i koji jako, koji je pre svega čuveni dorćolac i koji voli Beograd. Zaljubljenik u Beograd. Beograd je jedan veliki umetnik, ja sam odlučila naravno da i njega pozovem da i on govori na promociji. Sreća sam što se odazvao. Govorit će profesor Ivan Bekljarev. Da, profesor će govoriti, međutim profesor će možda morati da otputuje pošto mu je iskrsla neka predstava koja ne igra u Beogradu, tako da za profesora nisam sigurna, ali profesor je govorio i na promociji prve i na promociji druge knjige i meni jako neobično kada profesor nije tu. Kao divna permanentna podrška. Vodić je Voja Nedeljković i mislim da je Voja prvo neko ko odiše beskrajno pozitivnom energijom, neko ko nam uvek ulepša dan kada se sa njim susretnemo i zato sam odlučila da on to uradi na onaj svoj onako šmekerski, vedri, duhoviti način. Pevaće Nevena Božović, pesme inspirisane Beogradom. Na klaviru će pratiti Iva Jovanović, koja će i goste onoga trenutka kada budu dolazili takođe ispratiti uz neke numere iz starih filmova Beograd. Meni je omiljena ona instrumental iz Bala na vodi, zatim Grlom u jagode i tako. Tako da nekako se zaista verujem u to da će se te večeri na moje promociji pre svega slaviti ljubav prema Beogradu. Dakle, jedan omaž Beogradu, beograđanima, ljubavi u Beogradu i nekako romantici Beograda koja, nažalost, čini se da polako jenjava, ali hajde da se izborimo da se ona vrati, kako kroz knjige, tako i kroz naša dela. Kakva su tvoja očekivanja od ove večeri, tvoje želje, tvoj pogled sada na knjigu koja već živi život u prestonici? Pa, ja sam uvek ne samo uzbuđena, nekako je logično da čovjek bude uzbuđen, ali ja sam pod ogromnim stresom dok se sve to ne odvije, pošto sam malo po prirodi control freak i sve to radim sama i onda tako vrtim 500.000 telefona, zovem sve žive na promociju, pa onda još jednom obnavljam te pozive i jako mi je važno da tu dođe puno ljudi i naravno da to isprate mediji. Ja moram da se zahvalim zato što su za prve dve knjige bilo je dosta i oni koji su došli i naravno nije bilo medija koji se nije pojavio, što mislim da je jako lepo sa njihove strane i nadam se da će ta saradnja... Dobro, gajite vi tu ljubav već dugo. Da, mi tu ljubav gajimo već dugo, pa pošto pokažem ja ljubav, onda mi se ta ljubav valjda i vrati, nekako je red. I malo sam pod stresom do ponedeljka, ne malo nego mnogo sam pod stresom, ali verujem da će se to sve na kraju odviti baš onako kao što sam ja želela. I ovo je pre svega knjiga koja slavi ljubav prema našem gradu i knjiga o ulicama, to je čak i negde slogan ove promocije, ulice koje ste voleli
i u kojima ste se voleli. Divno. Zato što mislim da svi imamo neki takav ćoškić u našem gradu koji nas podseća na nekog ko nam jednom bio važan. Ali ja bih dodala još nešto. Ne samo ulice, nego ulice koje volimo i u kojima volimo. Da, da. I koje smo voleli, pa volimo ih i dalje, naravno. Jeste. Podsjeti nas neka lepa situacija. Kakve su te ljubavi? Dakle, ljubavi koje su prošle, pa ih se sećamo sa setom. Ali kakve su ljubavi u tvojoj knjizi? Mi smo već predstavili to je zbirka priča. Kada je izašao, mi smo ga predstavili, ali hajde još jednom da ponovimo gledalcima koji nisu imali priliku da čuju zapravo kakve su to priče. Pa ja se trudim uvek da te priče budu, ajde to jednostavno nekako da objasnimo, srećne. Čak i one koje su dirljive, da ne budu nikako besne. Zato što ne volim kada osetim bes. I u mojim knjigama nećete naići na ono, jao, muškarci su ovakvi, jao, žene su onakve. Nema toga. Ozlojeđenost, da, ogorčenost. Nema nikakve ozlojeđenosti, stvarno. Možete biti sami, a ne biti ozlojeđeni, nego verovati u to da neko baš po vašoj meri postoji na ovom svetu i postoji u ovom gradu i da će se taj neko sigurno pojaviti. Ono što se dogodi ljudima kada pročitaju moju knjigu, oni to kažu, a ja... Poveruju ljubav ponovo, jel? Ne samo poveruju ljubav ponovo, nego nekako budem toplo oko srca. A najvažnije je da vam bude toplo oko srca. Da nekako ne završite knjigu sa nekom teskobom unutar sebe. Ne, nego moje junakinje, naravno, nisu sve imale uspešne ljubavne veze. Nisu sve imale ni junaci, ni junakinje onako skladne neke životne priče. Ali ono što donosi svaka od tih priča, čak i one priče koje se nisu odvile na najlepši mogući način, nekako u svemu tome postoji zrnce nečeg nežnog. Neko zrnce koje pokazuje zašto je dobro da se eto, baš to tako dogodilo. Ponekad je dobro i kada se sa nekim raziđemo. Nažalost, to verovatno ne shvatimo u tom trenutku nikako. Ali možda i ono u što ja stvarno verujem je to da neke ljude ne upoznamo u onom momentu kada treba da ih upoznamo. Ali to ne znači da se stvari ne popravljaju ako se naši momenti jednoga dana budu podudarali pa se opet negde sretnemo. Što kaže naš narod, ako je suđeno, suđeno je. Pa da, tako da ako nije sad, možda bude za 3 godine. Da, nikad se ne zna. Kako je došlo do ideje za stvaranje ovakve knjige, ovakvog štiva? Pa ja sam prvo veliki zaljubljenik u Beograd i sve moje knjige su, ajde sad tako da se izrazimo, nekako beogradske. I insistiraju na tom šmeku našeg grada koji je zaista jedinstven. Prvo sam i posvetila Beogradu, ovo je samim nazivom već mogu da kažem posvećena opet njemu. Ono što mislim, ono kako sam ja došla na ideju da napišem jednu baš ovakvu knjigu, pa sigurno svojim iskustvom. Postoje ulice, postoje neki predeli u našem gradu kroz koje bi prolazila pa bi se setila nekih trenutaka provedenih sa ljudima koje sam ja volela. I onda tako razmišljajući, šetajući, pošto sam ostrašćeni pešak, ja svugde idem peške i znam sve ulice našeg grada. Pa moraš da ti istraživački rad za knjigu i nove knjige. I onda sam ja tako primetila da prolaziš pored određenih ulica, nešto me zagolica oko srca. Nekad je to nešto lagodno, nekad je nešto nelagodno, ali u svakom slučaju desi se neki mali životić unutar srca kada prođem pored određenih ulaza ili ispod određenih prozora i tako. I tako sam ja došla na ideju da napišem ovu knjigu gde pratim 30 različitih priča sasvim različitih ljudi. Autobiografskog mora da bude malo. Pa naravno, uvek su emocije autobiografske. Kakav je to pisac bez... I ono što je divno jeste što se tom iskrenošću koja je uvek, ljudi to tako tumače, ja to tako nisam shvatala dok mi oni nisu definisali, iskrenost je uvek hrabrost. Zašto? Zato što vi vidite da su te junakinje i ti junaci u knjizi ranjivi, da pogreše, da čeznu za nekim, da im neko nedostaje. To nisu neke izopačene ličnosti koje onako pate od forme i jure za tim da se udaju isključivo, da ta izgleda tako i tako, da on bude tu i tu zaposlen. To su onako prirodna
živa bića, puna želje za ljubavlju. I ono što knjigu približi čoveku jeste to što kako god da se predstavljamo, ipak svi želimo da nas neko voli i svi želimo da nas neko voli najviše na svetu. I da mi volimo. Čak i onda kada to nije moguće i da mi nekoga volimo najviše na svetu. Pa da volimo u Beogradu onda i da ne bude to samo u ponedeljak u okviru promocije tvoje nove knjige i da nas ta emocija drži duže od te večeri i da nekako budemo hrabri, da budemo iskreni. Ja uvek glasam za iskrenost, svakako. A evo dakle i ti kroz svoje dela. Hvala ti, Aleksandra. Vidimo se u ponedeljak na promociji. Vidimo se.